Pevač Saša Kovačević važi za velikog zavadnika i miljenika ženske publike, a osim fizičkog izgleda, pevač ima i glas koji takođe oduševljava sve. On nas uvek iznenadi letnji hitom, pa nas je zanimalo da li je već gotov ili je još uvek u pripremi. Da, u pripremi su dve nove pesme i malo počnemo u suštini sa samo ekranizacijom istih, tako da iskreno se nadam da ćemo u nekom narednom periodu uspeti sve to da sredimo i da izbacimo konačno pesme. Jako verujem u njih, upravo su, kao što si rekla, tog nekog, u nekom tom letnjem duhu i ne mogu da dočekam, eto, da pustim javnosti da vidim kako će da reaguju ljudi. Saša je dugo na našoj estradi, pa smo ga naterali da se priseti svojih početaka, te nas je zanimalo na šta je potrošio svoj prvi honorar. Pa recimo da je bila pesma, ja kao krenuo sam sa 16 godina da radim i da zarađujem onako samostalno novac, tako da sam se trudio da nekako sam već u perspektivi video šta želim da radim i čime želim da se jeli bavim, tako da skupljao sam za novu pesmu i za novi spot, tako da nije bilo nešto materijalno i vidljivo jeli što bi moglo da se sad kao naglasi, ali kažem, to su uglavnom bile prve pesme, eto, to je nešto što, i eto, ispostavilo se da je bilo dobro ulagati u to. Poznato je da ima puno prijatelja na estradi, a na čiji koncert bi otišao i da li ima u planu da uskoro obraduje svoje fanove solističkim koncertom? Pa, sa svima sa kojima sam u dobrim odnosima u suštini, naravno, da bih bio i gost i u publici, tako da, što se mog koncerta tiče, neki su planovi za iduću godinu, ajde da kažem. Tako da, apropo ove priče od malo pre za dve nove pesme, volao bih da izbacimo to pa da jednostavno razmišljamo o koncertu, jer bi to bilo neki onako dobra najava, da kažem, za koncert. Na pitanje medija kada je poslednji put nekom pomogao, Saša je nasmeo sve prisutne. Pa ja se trudim da kad god mogu da nekome pomognem, naravno koliko mi zatraži pomoć ili koliko vidim da je pomoć potrebna. Tako da, mislim da je svrha života truditi se da budeš dobar čovek i jednostavno kažem, kad god je ikome pojedi, treba nešto. A iznao nam je i svoje mišljenje o Euroviziji. Da, to je nešto potpuno drugačije. Ne mogu da kažem da je to nešto što bih ja možda privatno slušao, obzirom da je Eurosong otišao daleko sa tako je. Ja mislim da je tamo prevashodno biti potpuno drugačiji, da ne znam, ono, da li stylingom, muzikom, interpretacijom ili nekim vizualnim efektima, ali smatram da Eurosong više nije mesto gde se prezentuje muzika. Ajde, ne moram da kažem čak ni dobra muzika, nego već samo muzika. Sale godinama unazad važi za najboljeg frajera na našoj estradi, znamo da trenira i da vodi računa o svom izgledu, a često se spekulisalo da je uradio i neku od intervencija. Pa ne, da, ne znam šta bih ti rekao povodom toga, da, bili su nekad neki naslovi, ono, za svakog koji je iole, a ne mogu reći normalan, ali da prati imalo ono što ja radim, videći da ja živim nekim životom sigurno 10 godina koji je onako striktan, jako disciplinovan i mislim da je svemu tome ono, bilo kakva reč ili komentar davati suvišno.